startao? Pa super su igrali, dečki. Da, jesu, super su igrali, ali se pitam, ko je nas dočekao na glavnom zagrebačkom trgu, kad smo osvojili medalju sa bocama. Čuj, ja tu ne bi spominjala samo Zagreb. Naprimjer, ja živim u selu gdje me svi znaju, svi se, o, Dorica, kada si ovo, ono, ja dođem s medaljom, niko nam me dočeka u pizdu materinu, a svi se zaklinju na moju pokojnu mater da izvineš, evo, da. Dorija, koliko si medalja ti osvojio? Eto, moramo tatu pitati. Ako ti je lakše, ni ja ih ne znam prebrojat, moram popis napravit. Šta vas niko nikad nije dočekivao? Ne. Pa, tako veliki dočeci nikad nisu bili, ako ne računamo ove lokalne političare kad se hoće ulidat pred izbore, mislim. Biću iskren, nitko me nije dočekao sa niti jednom medaljom.